Ishrana tokom leta za golubove treba da bude prilagođena vremenskim prilikama, kažu u Novosadskom udruženju za zaštitu sitnih životinja. Potrebno je da golubovi, naročito tokom leta, uvek imaju vode, podsećaju golubari. Pa generalni savet svih odgajivačima, onima i starim i mladim, mada to oni znaju, znači jako je važno da ishrana bude raznovrsna sa više zrnevlja, da se voda menja najmanje dva put dnevno, znači najbolje ujutru i uveče, da se ako eksponati, odnosno golubovi nisu pušteni, da im se daju pojedini gritovi, znači oni vole da pipkaju malu zemlju ili neki maltar, neki krečnjak. E sad ko pušta, to je druga situacija. Golubovi leti piju više vode nego zimi, a golubovi koji jedu peletiranu, granuliranu hranu piju više vode nego golubovi koji jedu zrnastu hranu. Te golubari moraju voditi računa o tome da tokom leta ptice imaju dovoljno vode, kaže Žikić, a nivo vode u posudi ne sme biti manji od 3 cm. Međutim, tokom leta kod golubova su aktuelne i boginje koje, prema rečima našeg sagovornika, teško iskoreniti. Znači, te boginje uglavnom napadaju mlade jedinke, ima da je dolazi do uginuća, ali veći deo ostane. Naime, nešto je na zapadu, su se pojavile neke vakcine protiv boginja, ali je to još za sad nepouzdano, nije 100% sigurno, ali znaju svi odgajivači uglavnom kako se sad ponašaju, ali kažem, najbitnije je samo čista voda i hrana, više zrnevlja ide zrno, znači iz jednog dela, da nije oštećeno. Tokom leta naročito važno je održavati higijenu prostora u kome golubovi borave, što znači da golubari treba redovno da čiste golubije kućice, a poželjno je i jednom nedeljno dezinfikovati pojilice i osušiti ih na direktnoj sunčevoj svetlosti.